Hi, hello, pozdravno na našom novom videu. Ja som Klaudia a vy gledate Legend kanál i dobrodošli u još jedan video tajna za tajnom. Petra mi se jezik. Zanemarite moje face, zatezala sam aparatić pa me malo sve još pika, malo mi je sve još nategnuto. Malo imam pritisak pa znaš ono kao, zanemarit ćemo. Isto tako želim reći da se udobno smjestite, uzmite si kokice, sok, kavu, bilo kaj za piti, za grickati i da uživate u novom intru, a onda možemo na video. Mi se bacamo na pitanja, odnosno na vaše tajne, ne na pitanja. Mirišem odjeću prije spavanja. Mislim, gledaj, ono, pomirišiš, jel smrdiš? Mislim, kao, jel treba na pranje ili ne? To kužim, ali da je baš svaku odjeću, tipa dok je čista, dok je smazana, mirišiš, to baš ne bi razmela. Ali ja mirišem, tipa da osjetiš ako je smrdi, jel trebaš baciti na pranje ili moraš biti još u tome. Većina ljudi to radi, tako da ono. Idem u srednju i bojim se mraka. Mislim da to nije da se ti bojiš, nego jednostavno ne bojiš se mraka ko mraka, nego ja mislim da se bojiš onoga kaj mora biti u mraku. Mislim, ne mora niš biti u mraku, nemam te plašila još više. Stvarno! Stvarno, da. Bisexual sam, ali ne želim nikom priznat, strah me da me ne osuđuju zbog toga. Onako, oblečeš si krivu majicu, koja na primjer nije u modi ili koja se sada nosi, ljudi su onako... Jel ona to stvarno oblekla? Ljudi osuđuju... Ljudi su takvi, ljudi su govna, okej? Ne velim sad za sve, ali većina ljudi bude osuđivala samo zato jer si mrvicu drugačiji i to je tak i to se nikad ne bu popravila, ali stvarno nikad ne bomo postigli tak neka. Jednostavno, ljudi su govna koja misle samo na sebe, ali današnji svijet je... Ali mislim da ako već hoćeš nekom reći, reci roditeljima i bližim prijateljima. Ja kad postanem preozbiljna za tematski video. Okej, razbila sam prozor od ureda ravnatelja. Kak? Kaj? Zakaj? Znaš ono, znate ono u američkim filmovima dok učenik napravi neku glupost i onda ode kao onak detention, kazna, ovo ono i pozove ga k ravnatelju i onda imate onom kao čekaonici ispred ravnateljnog ureda koji je sav u staklu, totalno američki film, da, ja sam gledala jako puno filmova. Sad si se našao bušiti! I onda imate kao tak sve u staklu. I imate 2-3 sjedala i kao onak iziđe ravnatelj, Klaudija, tvoj red. I ti sad uđeš, razbesniš se, znači već jesi u kazni i već moraš ti na razgovor. I na razgovoru nije bilo po tvojem, nego po njegovom i razbesniš se, odeš van, razbiješ prozor i drugi dan opet si na tom istom mjestu jer opet moraš u kaznu jer si razbio prozor. Ja kad mislim da sam rekla neke smiješno, nisam rekla neke smiješno. Zakaj prozor, zakaj ravnatelj, kaj si delala? Molim objašnjenje u komentare, hvala. Trudna sam, nisam nikom rekla, imam 16. A? Ne, reci mami! Ne mora biti mama, reci tati, prijateljici, mami, strini, teti, samo reci nekome. Znači, reci nekome, ako taj dječko više nije s tebom, reci nekome. Ljubim se s otvorenim očima. Pa znaš kaj? To sam ja radila, Ja imam poremećaj, doslovno imam poremećaj. Ja svaki put dok sam tek počinjala ta neka ljubakanja svoja prva s dečkom, onda sam imala jedno oko otvoreno. Jedno sam žmirala, ja sam bila tako. Zapiraj u oči, to nije baš onak, tenak. Ne, nije ugodno. Pušim, ali samo s društvom i moji ne znaju. Imam frenda, jako bliskog frenda, koji puši samo u društvu, samo na feštama i nisam sretna. Mislim, ja nemam niš protiv pušača, ali ja mu svaki put govorim nek prestane, da se buna navlekel na to i busi na kraju u sanku poval cigarete i natrošil se svega i užas. Njega to, baš ga ono boli brig. Veli kao budem i onda ga vidim s cigaretom drugi dan. Ili reci svojima. Ili se okanite navike, jer navika stvara ovisnost, a ovisnost ne donosi niš dobroga. Ja kad sam učiteljica biologije. Čistim zube štapićom za uši. Četkica. Za zube. Štapić za uši. Mene zanima kako to zgleda, like... Štapić je tako mali, kak ti kaj ti četkaš zubić po zubić, kaj ti strošiš 3 tone štapića na jedan zub, na 2 zuba u biti.
Ja by to chtela, ja to je ako čudno, ako by ja to chtela vydati. Okej, okay, dobro. Okej. Okay. Ne, dalje sam na tome. Kaj? Jedan kisela krastavce s Nutellom. Kako moraš, znači imaš Nutellu, imaš tipa krastavac. I kako se ti onak mlohavi, pun octa krastavac zamočiš u Nutellu. Jadna Nutella, bog te. Ne znam da li ti je to navika, kao to ti je onak snack time ili si trudnica, ali mislim da je, pretpostavljam da je snack time. Nije mi to jasno, like oct ti je u krastavcu, to jest krastavac je puno ovak vode i još se napije toga kiseloga octa i onda da ti to stavljaš u slatku Nutellu koja je toliko savršena. Molim te prestani uništavati Nutellu i njezine predivne i sočne finoće. I zadnje za danas sam dobila dosta sličnih. Bilo je kao, mrzim nositi grudnjak, ne nosim grudnjak, imam dosta velika prsa, ne nosim grudnjak, mrzim ga. Ja trenutno sad ne nosim grudnjak, ovo je too much information, ali ovoga, cure koje nema velika prsa budu skužile mene, mislim, budimo iskreni, ja sam ravna ko daska. Ako imaš malo veća prsa, mislim da bi ti onda bolje bilo da imaš sportski grudnjak, ako već ne voliš onaj grudnjak koji ima žice, pa onak te vode. Ja isto ne volim nositi grudnjak samo zato jer, mislim, budimo iskreni, stvarno, ravna sam ko daska i ja to priznam, to nije ništa lošega. I jednostavno ja nemam za kaj nositi grudnjak. Dok ga moram nositi, nosim ga tipa u školu, dok idem na razgovore, dok idem u banku i takve gluposti. Ali po doma, kuš onak, niko te ne vidi, ne moraš, stvarno ne moraš. Mrzim ga i ja nosi, da ti budem iskrena, preveć me pika jer sam mršava i onda je to svakak nekak crveno okolo, uglavnom nebitno. Lajkam ti to, podržavam to. Nije ništa ovoga lošega. Tajne su zbrda zdola, od razbijanja prozora pa sve do čišćenja zubiju sa štapićem za uši i dalje mi to nije jasno. I mislim da vam imala noćno more, da vam sanjala kako perem zube sa štapićem za uši, ali ne veze. Ako želite šesti dio, pišite dolje u komentare. A sam se video sviđa, svakako izborite lajkati, komentirati, subscribe se na moj kanal, a mi se vidimo u idućem videu. Bok!